Pozdrav pozdrav gameri, dobrodošli u novi video na Cyberbug kanalu. Kao što vidite, danas sam radim tutorial o HD videu u jednom konverteru. Zašto ovo snimam? Zato što imam problema prilikom snimanja videa. Dešava mi se naime da snimim video i da naglo prekinem snimanje iz nekog razloga. Zadnje vrijeme su to neki tehnički vezani sa mojim računarom i audio mi se ne snimi, to jest bude mi oštećen audio. U principu audio ne mogu da editujem u Audacity, isto tako ni u Audition ni u bilo koji drugi program. I bukvalno dobijem ovakav audio fajl. Ovo mi je audio fajl i sad kad ga pustim, neće ništa da radi. Uopšte neće ni da pusti. Isto tako mi je na primjer i sa glavnim audiom. Ali, pardon. Ali kada pustim video, pošto snimam trenutno u Bandicamu. Kada pustim video, snimanje, self-isolation, to ona ima, kao što čujete. Ja, iz nekog razloga, mi se audio ošeti. I do sad sam uvijek radio varijantom nekom online konverterom, mrzelo me da nabavljam neki legalan program i naišao sam pre neki dan na HD Video Converter Factory Pro. Link vam je u dole u opisu, možete uzeti besplatnu licencu, mislim da je na neodređeno vrijeme. To je inače od firme Wonderfox. Samo sekund da ja ovdje nađem About i vidjet ćete da je registrovan, znači da je to Wonderfox registrovan program V22, najnovija verzija. I on je pretežno, može više stvari da radi, GIF Maker, Toolbox, Recorder, Downloader i Converter. Ono što ja sad uradim je simple ovako, da je snimanje ova dva audio fajla, samo ide prevučem. On je već učitao. Inače, ovdje birate koji vam format treba. Kao što sam rekao, idemo na audio i ja ću MP3 da izbacujem. I bukvalno ne menjam ništa. I kliknem u run. Kao što vidimo, on radi, jako brzo radi program. I to mi se jako i sviđa kod njega. Iskočujem ovo da je dva taska urađeno, da koristimo giveaway version i da ovo imamo što nemamo, što je dobro. Ono što jeste, nema free upgrade i nema user support, koliko vidim, ali to samo program uništi. U principu program možemo zatvorimo, on to neka kliruje. Zatvorit ćemo skroz program, ja ću ponovo otvoriti Audacity. Kliknut ću na file, on se baca u dokument, u folder Wonderfox Soft, HD Video Converter. Otićemo na Output Video, pošto ga baca u video, i otvorit ćemo dvojku, 4.2, to je glas, ili ti mikrofon, i pustimo mikrofon. I pozdrav džiberi, pozdrav gameri, dobrodošli nazad u samoizolaciju. Nastavljamo tu gdje smo stali. Audio radi, bez problema, može se editovati, to ću vam i pokazati. Selektirat ću ovako, otićemo na Noise Reduction. Uradit ćemo ceo Noise Background. Samo što nije gotov. Pustit ćemo i pozdrav džiberi, pozdrav gameri, dobrodošli nazad u samoizolaciju.
Ja ću sam da bi vam dokazao, otvorit ću i background ili ti zvuk pozadine. Zvuk radi. E sad, da ne mislim da ja sad nešto lažem, ili da je ovo plaćanje reklama, iako nije plaćanje reklama, otićemo na Audition. Inače da, koristim portabilnu verziju, pošto jako rekao koristim Audition. Samo sekund. Evo, ako otvorio sam program, idemo na file, open, D snimanje i evo ga 4.2. I ne može, jednostavno kaže, iskače da je ima problem sa hardverom. Kad odem na audio hardver, vidi se da je ovo ok, ali on ga ne pušta kako treba. Ja ću ovo zatvorim i otvorit ću ona iz dokumenta čisto da vidimo da li će ovdje da radi, a trebalo bi. Output video, dvojka, play, ne radi, ok, ovo mi se ne sviđa nikako. Možda ja ne znam odati ovdje da koristim, more, ne more, samo sekund ljudi, tu sam gdje sam. Uspio sam napravim, bila je jedna greška u samu izolaciju. I ovo je onaj iz dokument fajla. Smo stali. I on radi. A evo da pustim onaj iz originalni fajl, čisto da vidim da li on radi. Mada, evo, iskočio je grešku da ima error prilikom otvaranja fajla. Da nije završeno snimanje ili da je prekinuto sačuvanje. I pozdrav Džiberi, pozdrav gameri, dobrodošli nazad u samoizolaciju. File radi, ali jednostavno ko nema dobar program koji možda otvara i ne bi da se muči, Wonderfox HD konverter je zakon. Ja ću ga naravno koristiti i dalje, najvjerojatnije, pošto mi je tako lakše. I jednostavnije je već kad imam neki legalan program i lakše mi je tako da editujem fajl, jer za minut može da mi bude gotovo dva fajla i da imam čisto isproducirana dva čista fajla. Dodajem još par minutova da si ti i ja imam čist izvorni glas za video. Što se tiče ovog tutoriala, to je to. Ja ću da završim video. Ostavite like, share, pretplatite se na kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu.